Božićna čestica je jedna od najvažnijih simbola Božića kod Srba. To je vrsta pogača ili kovača koji domaćica mese u ranim jutarnjim satima, 7. januara pre svanuće i peče u svitanje. Pravi se od belog brašna, malo masti, i sa malo nenačete vode. Nenačeta voda je voda iz bunara ili bunarska voda. Prema običaju, čestica se priprema u čistoj odeći, a ponedne u najsvečanijoj košulji ukrašene zlatnim litima. U nju valja staviti kovanicu i zlatnik, zrno kukuruza i bosiljak. Ko izvuče kovanicu, on imaće novac čitave godine. Ko izvuče zrno kukuruza ili pšenice, i bit će dobar ratar i poslovi će mu ići od ruke. Ko izvuče bosiljak, bit će zdrav cele godine. Čestica je dobila ime po staroj reči čest, što znači deo. Prema srpskim običajima ona se ne seče, već se lomi na onoliko delova koliko ima je upućeno. Kada se završi lomljenje, čestnice upućeni jedni drugima čestitaju. Sada ću da zamesim čestnice. Čestnica se ukrašava raznim simbolima sreće ili Hristovim monarhama. Ovako ukrašenu česnicu možemo da donesemo da se ispeče. Koliko žare, toliko para. Koliko u toru ovaca, toliko muških glava. Badnji molitva, moli nam svima ljubav i tebu, česnica jedna zaloga i samo, ne nosi više od koje hleba da je pimo i da je dan. Česnica je gotova, sada ćemo je polomiti. Ajde, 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 svako jedno, ajde, ajde, lomi, lomi, lomi. Ode. Ko nije uzao parče? Ko nije uzao? Ajde, ajde, dobre, dobre, dobre. Podeli, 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 s ove strane nije uzao. Šta je bilje za? Para! Para! Ja ću ti ima para. Evo, ja ću ti ima para, ajde, ajde, lomi, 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 kod koga je. Ja sam uzao. Crnog kukuruza. Možda nije. A kod mene nije ništa. Ja sam kurenice. Ništa kod mene nije. E, pa bilje o svaka ti čast. To mora ima ništa. Da vidimo kako će da probamo. Mene nije ništa. Kako treba, nema da se. Mene nije ništa.